Beleži se rekordan rast novozaraženih u Evropi, a sve više koronavirus se širi u zemljama regiona. Najveći rizik za prenošenje virusa je na masovnim okupljanjima u zatvorenom prostoru. Što veći broj ljudi na manjem prostoru, mnogo veći rizik. Dovoljno je da jedan bude zaražen, da ne nosi masku i da zarazi bar, da kažem, najmanje tri osobe u svom neposrednom okruženju. Ono što je bitno, znači da sačuvamo u narednom periodu, da te rizike svedemo na minimum. Okupljanja tipa slave, proslave, samo u porodici. Vlasnici ugostiteljskih objekata dužni su da se pridržavaju propisanih mera. Moraju da poštuju zabranu okupljanja više od 30 ljudi u zatvorenom prostoru i da zatvore lokale u 23 sata. Sve mere od dezinfekcijnih sredstava, barijera, preko maski, sve je obezbeđeno, tako da trudimo se da ispoštujemo da sve bude po zakonu. Od trenutka stupanja na snagu te mere za zabranu okupljanja više od 30 ljudi, mi smo odmah već od sutra dan krenuli u sprovođenje te iste. Sva veselja koja su trebala biti, da se razumemo, mi već unazad 6-7 meseci ne pravimo masovna veselja, ali bila su tu neka zakazana koja su za određeni broj ljudi malo premašivala, međutim sada je sve to znači otkazano. Da li se mere poštuju u ugostiteljskim i lokalima za priređivanje igara za zabavu i igara na sreću, kontrolišu Republička sanitarna inspekcija i Komunalna inspekcija grada Pirota. Mogu da kažem da smo prošle nedelje imali zajedničku kontrolu sa republičkim inspekcijama, koje su kontrolisale poštovanje mera iz svog delokruga, a kažem naša komunalna inspekcija kontrolisala poštovanje radnog vremena. Za sada nije bilo većih problema, ali kažem, apelujemo ponovo i najavljujemo da će kontrole biti i dalje u kontinuitetu. Nošenje maske preporučeno je i na otvorenom prostoru. Stari Piroćanci to uglavnom poštuju. Masku nosim samo u zatvorenom prostoru, mislim radnje, prodavnice, marketi i tako dalje, ustanove. Na otvorenom ne i nosim je kad je velika cirkulacija ljudi, veliki skup ljudi na pijaci ili u gradu. Uvek ja sam i operisana i uvek to i nosim i na i vizirku i sve. Kad idem i u bolnicu na zračenje. Penzioneri smo, nosimo ja i suprug stalno. Jel nosite i na otvorenom kao što je preporuka? Uvek masku, ne skidam uopšte. Epidemiolozi upozoravaju da je neophodno striktno poštovanje preventivnih mera s ciljem suzbijanja širenja zaraze. Posle današnje sednice kriznog štaba rečeno je da će se intenzivno raditi na kontroli i kažnjavanju ukoliko se postojeće mere ne sprovode i da su uvedeni brzi antigenski testovi radi efikasnijeg dijagnostikovanja obolelih.